onima koji preživljavaju ne od prvog do sljedećeg prvog, već od prvog do drugog. Ne treba mnogo da završe na ulici. Dragani i Petru se to desilo nekoliko dana pred rođenje deteta. Šta uraditi sa bebom? Zadržati je, poslati u dom? Kako između dva zla napraviti izbor za njeno dobro? Dragana i Petar ostali su bez posla, pa bez para i kao logičan sled bez stana. Nekoliko dana pred njen porođaj. Više nismo imali uslova da plaćamo stan. Suprug je radio i danju i noću, ali to nije dovoljno novca da bi se moglo obezbediti sve ono što treba. Živeli su u iznajmljenom stančiću u Novom Sadu. Kirija je kasnila. Gazda se nije sažalio. Šta mi je rekao gazda? Da moramo da izađemo van zato što nemamo para za stan. On ne može da čeka, nije ukaže u socijalnu ustanovu. Onda su otišli u socijalnu ustanovu. Međutim, tada su se još više uplašili. Pa kad su počeli da me savjetuju, kao ljudi, šta je s vama, pa to, kad moram da kažem, to ni Keruša čuva svoje štene, a ne da, kak je to majka koja će da rodi deti da da. Šta vam je rekao? Nemaš finansijske uslova, nemaš svoju kuću, ti moraš dati dete na usvajanje. Tako da sam ja bio primoran da nađem kartone i garderobu neko iz kontejnera i sa suprugom da legnem u putoški park. Dragana tvrdi da su joj savjetovali da im ostavi svoju bebu. Sa druge strane, u Centru za socijalni rad kažu da nikome nije u interesu da roditeljima uzme dete, već da im pomogne dok se ne snađu. Dete, pre svega, u takvim situacijama se smešta u sigurnu dečju kuću kako bi se zaštitilo i medicinski i socijalno. Ali oni ne veruju u dobre namere. Stopiraju do Beograda. Očajni, gladni, bez ikakvog rešenja, pozvali su novinare. Dolaze na zakazani susret sa nekim ko bi mogao da im pomogne. Moje kolege su rekli, ali mi ih nemamo gde, oni su 4 dana spavali na ulici kod autobuske stanice. Da li mislite da bi možda mogli da prespavaju u muzeju? Rekao sam da. I tako su postali živi eksponati. Bar nisu bili na ulici, ali kako će bebu dovesti u muzej? U međuvremenu vratili su se u Novi Sad. Dragana se porodila. Dobili smo zdravog dečačića, 3 kg i 800 grama, 52 dugačak, 2 desetke ocene. Sve najbolje što moglo da bude. Tvrde da su se snašli. Stric nam je pomogao finansijski sa smeštajem i guramo sad. Sad nam je mnogo, mnogo lakše. Međutim, oni se i dalje plaše. Dragana čak nije htjela ni da priča ponovo sa nama. Novi smeštaj nisu htjeli ili smeli da nam pokažu. Kažu da je u redu i da će socijalno doći da proveri. Rekli su da će doći da vide da li dete ima smeštaj i kako se dete održava. U centru naglašavaju da nema potrebe za brigom i da čak i kada do toga dođe, smeštaj u sigurnoj dečjoj kući je privremen i da uvek nastoje da decu vrate biološkim roditeljima. Primarno se dete vraća u porodicu ukoliko je takva procena stručnog tima. Također, dete može biti smešteno u hraniteljsku porodicu ili može biti u svom. Uglavnom, ja je neću dati, to nema šanse. Taman kada smo pomislili da je sve u redu, sačekala nas je poruka. Doduše, od pre nekoliko dana. Poznato ime, Dragana Arbulov. Tema, prodaja. Predmet, bubreg.